Kaže Sufjan Seuri, ja sam, kaže, čuo, do mene je doprla vijest, kaže da kada bude prvi dio noći, kaže da glasnik pozove, neka ustanu, kaže, oni koji su pokorni. Kaže, pa će ustati, klanjuju do sabaha. Potom je, kaže, kod u preskozorje, kaže, ponovo pozove, kaže, neka ustane oni koji žele oprosta tražiti. Kaže, pa ustanu oni, kaže, pa klanjaju. I kaže, oni budu sa prvim tim društvom. Kaže, potom se kaže, kada nastupi zora, kaže, ustanite, kaže, nemarni, kaže, pa će ustati, dižu se iz svojih postelja, kaže, kao mejiti iz kaburova. Oni ustaju na sabah. Idu na sabah u džaniju, klanjuju se, ali se dižu ko kako? Ko mejiti.